Znači, moj novi video danas pokazati nešto nevjerovatno što sam trebao prije, ali ja nervira me. Ja sam sada prije 2 minute moj Anis Kral, zabrate ga svi, da bit će u deskripciji Anis Zinović. Ja sam otvorio Megabox, on me nagovorio, imao sam 54 gema, a Megabox je bio 40 gema. I kad sam otvorio, dobio sam Anija. Znači, šanče sam bio na njih. Šta sam ja to rekao? No, logično. Sajman, ja i Zinija. Ja sam rekao. Hej, da ste ljudi da smo dobili spajka, ne? Da. O, ti si već i kad sam otvorio ti rekao spajka. Ja sam rekao Mr. P, rekao hej, hoće biti. Ne rekao, jaba. A ti rekao. I ome ljudi. Ne mogu ući. Da, da, da. Ljudi, ljudi. Evo ga, ovo impeto pravi kup. Anis može da uđe. To je stresno. Znači, nekog je već kiku. Nemo samo kad je Impe igrao. Te požuri, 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 gdje ulazi? On je bio igrao. Preko te ne mogu. Možda da li nije nikom. Hej, neko je ušao. Nije nikom. Ja, nije nikom. Ko će mi? Ljudi, ne znam kako je mi drago. A dan dokaz da ima impeta. Evo ga, impulsa. Zabrate me na Instagramu, TikToku, vidit ćete sve videe i na YouTubeu, to je što je. I mene zabrate na YouTubeu. Da, i vidit ćete videe. Ali već vam vidit ćete u deskripciji. Idemo ljudi, brati, ne gledajte. Da vidi, ako neko uđe, gotovo. Mama, bre, još. Ja bi sad joj dobio spajka. Hej, pa to bilo, pa to bilo. Oh, majka. Ne znam kako mi se pokupiti. Ti joj dobi šta. Pedals to the metal! Evo ga, da ga uzmite. Evo ga, ovaj mega box. Ne mogu da te vidjeti. Ja mogu da kupalim još 10 gemova. 9. Da mi ovo kupim. Da, možda idi da vidim. Jabo. Vrame hitre. Da požuri uđi. Čak ti se kupi. Niša. Nisi. Pa beri me ubat. Čekaj da ima i ko. Ne vam. Požuri. To je ovo. Uđite svi. Sreće, imaš hiljad. O, ovaj, na impe pa on je bilo, kad sam bilo sa njim, trebao je vidjeti, ja ga ne smanjila od mene. Da ja mogu ući. To je igrao juče. Hajde. Ja sam bilo igrao na impe da umogu to. Let's go get it! Da skupio ovaj bravo pes gore, imao bi mogo sad od gao. Jaba. Gao. Gao. Hajmo jedan red. Prvi jedan red. Gledat ćemo ovu rundu i poštom. Ima na nas 8. 64 GB. Ne znam da li imam previše. Ne snimam na kameru poštom. Sve ću staviti na... O, ne, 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 na njega. Uuuu.
I to je to ljudi što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, ako ste uživali, lupite like, subscribe. I eto, to je to što se tiče ovog videa, vt. Ajde, ako mi uži. Nebno ovako ćemo. Eto ga, to je to, zapratite me na mom Instagram profilu. Evo ga, zove se Harun, Harun V1. Harun V. Harun 1. Harun 1V1. 210 hoverca. A najjače što me zapratila Marina, vidite ljudi, Marina, prava. Ovo su moji followersi, ko me sve prati, a ovo koga ja sve pratim, prijeće ljudi, ovo koga mene prati. Marina me prati, i isto, to ja sam vidio, a na TikToku prati me nešto najjače. Prati me Impe. Evo ga, ne bi mi napić. Evo njega. Svi ga followujte. Evo idu. Evo idu. Da li ste prestali? Eto je da se tiče ovog videa nas. Živo uke već slobe ako jeste. I zapratite me na moju YouTube. Ok. I ćao.